Poštovani gledalci, dobroveče. Vaše osmatranje večera su u jednoj specifičnoj temi. Obreda i originala, autentičnost ili kopija, stvaralaca ili lopovluka. Možemo i to i tako da kažemo, ali ćemo imati goste kreativce koji će govoriti kada se to poseže za tuđim delom i da li to govori ne samo o namerama da se dođe do neke koristi, već o manjku ideja ili o manjku identiteta ili o nekom manjku volje da se ideja izvede do kraja. Da li je to samo bolest ovog današnjeg doba kada svi mislimo da je sve već viđeno ili nas to prati iz nekih davnih vremena? O tome večeras govore modni dizajner Igor Todorović. Dobrodošao. Hvala ti što si tu. Željko Vasić, kant-autor. Može tako? Pa u zadnje vreme, da. Tako najbolje zvuči. Dobrodošli obojica. Kao stvaraoci, kao ljudi koji se bore za svoje tržište, za svoju ideju i za to da ona nađe put, taj vidljiv put. Kad neko sme da posegne za tuđom idejom, Željko? Prvo pitanje pa najteže. Ne, vrlo da, odmah smo direkt. Generalno nekada, da se vratim, moram da se vratim malo unazad. Moram, znam, shvatam, nije samo današnjica. U staroj Jugoslaviji je bio nekako običaj da se obrađuju svetski hitovi. To je onako bilo normalno. Prevode se na naš jezik. Nisam baš siguran, nisam toliko istraživao da li su se potpisivali klasični autori, odnosno vlasnici intelektualne svojine. Ali nekako to je kod nas ranijih godina i ono vreme ratova i svega lošeg što je bilo, nekako postalo uobičajeno da se... Ne potpisuju, jel? Pa da se uzima intelektualna svojina, mislim. To se zato zove intelektualna svojina i autorsko pravo. Jel se to zove onda plagijat, jednako otimanje ili lopovluk? Ili pričamo o pozemljivanju, pa nadogradnji ili davanju novog duha nekom starom delu? Pa ja mislim da moramo to da nazovemo pravim imenom. A to jeste u neku ruku lopovluk, koji još uvijek mi nismo... Nije doprlo do nas da je to sad nešto, pošto to sad ima generalno nešto, nije sad to, kako bih rekao, čaša ova koja je neko ukrao, već je to sad nešto što lebdi u vazduhu, pa sad kao još ne kapiramo da je to... Čak nekad kažemo, pa još je ovo i bolje. Da, danas su autorska prava, to je moneta. A ti si se, evo to da kažemo našim gledalcima, da nekako dohvatio te neslavne, ali možda nezahvalne pozicije, ali će ti to doneti možda i dosta glavobolje. Nadam se nama dosta koristi u tom smislu u okviru Sokoja, si u toj grupi, komisiji, kako se zove, koja brine o autorskim pravima. Pa nije to ni malo, nije lak i jednostavan posao, zato što smo mi tek sad, nažalost, u nekoj vrsti tranzicije, da kažem. Nećemo mnogo da pričamo o tome. Probaćemo fenomenološki da rasvetlimo to gde smo sa obradama i originalima. I verovatno ćete se složiti, obojica i ti, Igore, da se najviše krade, moram tu tešku reč da iskoristim, u muzici i u modi. Je li tako? To su nekako najzastupljenije, najinteresantnije, najpredočljivije svima nama oblasti i tu nekako može da se pozajmi tuđa ideja. Igore, kako ti razmišljaš na tu temu kao neko ko je autor i potpisuje svoje kolekcije? Ja mislim da se tu cela stvar postavlja na taj konzumerizam koji je postao toliko veliki da se poseže za tuđim idejama. Ja moram da kažem da to nije samo odlika prostora na kojem mi živimo, da je to odlika prostora globalno gledano, da je danas sve dostupno na jedan klik, bilo da je to muzički spot, bilo da je to neki odevni komad i da se vrlo lako sklizne u tu ideju da kad je odevni komad u pitanju se napravi neka mimikrija s onim što je viđeno. Možda to nije ista tkanina, neretko je to čak i ista tkanina, znači i to je tema. I od toga boluju i veliki svetski brendovi. Vrlo često se vidi, na primer, da neki brend X kopira brend Y u određenom komadu koji, eto, ima samo heraldiku drugačiju. Ako bi se postavila autorska prava tu kao pitanje, verovatno da bi se onda kao prosto krenulo u jedan ozbiljan rat. Ono što se radi u svetu kad je moda u pitanju, to je borba originala protiv fejka ili protiv onoga što je lažni,
komad, bilo da je odevni, bilo da je aksesoara. Da, plagijat ili... To je, sad si pomenuo, može se desiti da to bude dobar materijal ili loši materijal, ili isti materijal. Pitanje kvaliteta i materijala, ili je to možda pitanje morala? Šta je pitanje kada govorimo o plagijatima u modi? Moda ima jednu jako zanimljivu definiciju, a to je da ona baš nije puno moralna. Često neki sociolozi divna su moda, kako je to skloni moguće? Da kažu to. Pa nije moralna u smislu da se poigrava možda ljudskim i sudbinama. Moda je dosta onako perfidna jedna pričica u mnogim stvarima. Evo, ali... dok to govoriš, može malo naši gledalci da pogledaju jednu interesantnu reviju, možda jednog od najkopiranijih brendova u svetu. U pitanju je Chanel. To je kolekcija predstavljena jesen 2017. zima 2018. godine ispod kopije Eiffelovog tornja. Tu se svašta moglo videti, ali nam je apsolutno jasno zašto ovako veliki skupoceni brendovi izazivaju one koji žele to da imaju, ne mogu sebi to da priušte, ili možda one druge koji bi samo da zarade, ne razmišljajući ni o čemu drugom, da kopiraju nešto slično. To je usud velikih brendova, to je prosto normalno. Njihovo prisustvo je toliko veliko da je logičan sled da dolazi do pravljenja tih kopija. Ono što je ipak važno da se kaže je da u tim kopijama koje se stvaraju i prave, ne samo u Kini, na mnogim mestima, ono čega se boji modna industrija je postavljanje standarda. A to je početak moje one priče da ukoliko postoji standard neki, šta se radi, kako se radi, na koji način se radi, standardizacija dovede do toga da se prosto taj proizvod na određeni način i zaštiti. Chanel u svojoj paleti ima bezbroj komada koji su i kopirani, najviše su to galanterija, jer prosto je zastrašujuće koliki broj Chanel tašni smo u prilici da vidimo na ulicama, i to ne samo našim, nego i svetskim. Međutim, brendovi, na primjer Rolex je došao do toga da je napravio takav ugovor da mogu da vam skinu Rolex na nekoj granici. A zar nije to i Louis Vuitton uradio svoje vremenu kada su u pitanju njihove torbe? Do nekle, ali nije uspeo do kraja, jer jednostavno i ti koji rade kopije počinju da se usavršavaju u toj meri da jednostavno nekada ni velika ekspertiza ne može da dovede baš do tog fantastične te razlike. Dakle, sve su to stvari... I cene su im prilično visoke. Dakle, jedna Louis Vuitton torba u toj plagijatorskoj varijanti, kažu, može da košta i do 10.000 evra. Tako je. Ali ako se zna koliko košta ona prava, onda su ti koji žele da imaju taj lažni identitet po meni. Ja sam vrlo uvek za to, ako je mogućnost ta da se ima jedan određeni brend, onda neka se ima taj brend. Sve preko toga je za mene krađa nekog identiteta. Ali to je sad čitava priča o onima koji prave, onima koji kradu, onima koji to prodaju i onima koji to kupuju. Dakle, jedan lanac istirane jel koji jedni drugima potpiruje lažni identitet. Kažu da su Kinezi gotovo sve uspeli da naprave i sve da izmisle, ali pesmu ne mogu. To je jedan deo delatnosti stvaranja i umetnosti gde još Kinezi se nisu upetljali u tom smislu. Ali zato, evo, mi kroz istoriju nekako vraćamo sad film i zabeležila sam nekoliko, čisto da ne bih zaboravila, ima interesantnih. Recimo, Mira Škorić je obrađivala Cepelina, pesmu Kašmir. Imamo Cecinu Ljubav fatalnu, znate čija je to pesma? Malo pre sam čuo. Ajde da pustimo malo, samo da imamo prve taktove da vide, da čuju naši gledalci da li ih to asocira na nekoga. Dobro, više puta pominjeni Pariz u ovoj pesmi. Evo sad ćemo da molimo režiju da nam sad da original ove pesme. Evo, Željko, jesi znao? Ma jesam, kako ne. Kad jesi? Pa znaš ti mnogo, ti si mi otkrio tajnu za neke pesme. Imam bazu jednu ogromnu tih plagijata. I te kako pevamo. Dajte nam malo, samo zbog gledalaca režije da čuju kako počinje. Down the street.
kopira se ono što je najvidljivije, planetarno, najpopularnije. Željko, ti znaš koji je, recimo, najobrađivaniji bend u istoriji? Pa sad neke zvanične podatke ne znam, ali znam da je bilo tu dosta, barem što se tiče našeg tržišta ovde, po pitanju, recimo, Merlina, UB40. Aha, Beatlesi jesu isto. Dobro, da, ali ne znam kod nas ko je obrađivao Beatles. Crvena jabuka ima ono, sviđa mi se ona stvar. A dobro, da, i to je, dobro, da. A dobro, ima i drugih, eto to mi je ono što bi palo na pamet. Dobro, ova pesma, moram da se vrati na ovo. Ajde da se vratimo na Cecu i na Queen. Nije to baš klasičan plagijat, ono, zakonski. Ovdje je samo jedan deo, taj riff koji malo podsjeća na to i tako dalje. Postoje stvarno pesme koje su bukvalno od početka do kraja iskopirane, samo je preveden tekst ili napisan drugi. Aha, znači kompletan aranžman, sve od prvog takta do poslednje. Pa dobro, možda izmenjen aranžman, nije aranžman, kako bih rekao, kompozicija je ta koja se plagira. Nisam siguran baš za aranžmane, zato što je to, sada ne komplikujem stvari, ali u raznim državama to postoji kao autorsko delo, negde ne postoji i tako dalje, tako dalje. Ali kompozicija je ta koja nosi autorska prava. Iako je tu iskopiran, aha, onda... Dakle, ako je neko od prvog do posljednjeg takta kopirao kompoziciju, to je ta krađa koju smo pričali, a aranžman može da se prilagodi live-u ili nečem... Tako je, tako je. A kompozicija sada ne smije da postoji ta tema koja je glavna u jednoj kompoziciji koja traja, ne znam, 8 taktova ili već koliko, i onda to je zapravo suština, to se ide na ekspertizu neko kad se rade te... A šta je onda, Željko, kad kažemo obrada, šta je onda zvanično obrada koja nije ni krađa, ni... Obrada je kada vi pozovete publishera ili vlasnika autorskih prava i zamolite ga da vam izda dozvolu da obradite, odnosno snimite ili otpevate na javnom nastupu njegovu kompoziciju. To je obrada. I to je dozvoljeno. To je dozvoljeno, mora da se traži dozvola za to. Saglasnost. Saglasnost, tako je. I da se, pretpostavljam, u nekim slučajima plati. Pa evo, reći vam iz mog ugla... Sad nije reklama, ali znaju svi da je bio projekat jedan Zvezde pevaju zvezde, gdje smo mi pevači pevali pesme velikih grupa i pevača iz XU. I ja sam bio taj koji je bio producent tog projekta. Ideja je bila da zapravo niko nije imao nameru da na bilo koji način povredi ta autorska dela, jer su ona stvarno velike kompozicije, pa su velike kompozicije i pesme koje svi ljudi znaju, ali nekako da ih smestimo u današnje vreme i da ih prilagodimo. Zapravo, moja ideja je bila da, na primjer, pesma koju peva Toni Cetinski, a peva Za ljubav treba ima dušu, da zvuči kao nova pesma Tonija Cetinskog. Da pesma koju je snimio Lexington, Ljubav preko žice, zvuči kao nova pesma Lexington Benda. I ja sam uspio, stvarno, jako sam ponosan na taj projekat. Iako na početku je bilo malo i negodovanja ljudi, zašto se sad dira u nešto što oni slušaju godinama. Ali nije nam bila namera da povredimo to, već da te pesme koje su opšte poznate smestimo samo u današnje doba sa nekim drugim modelom. Drugo ruku. Koje pristaje tim pevačima koje to izvode. Ali znaš šta razmišljam? To recimo jesu oni trenuci kada ti zapravo možeš da daš i ukažeš ozbiljnu zahvalnost nekom koji je neku pesmu izvukao iz nekog starog ruha, zaboravljenu zbog bilo čega, nepuštanja ili apsolutno nekog drugog muzičkog trenda koji je u mainstreamu, i dao mu novo ruho i vratio je u život. Dakle, to je jedna nova vrsta umetnosti i sigurna sam da autor i taj koji je smislio tu pesmu, čitav tim, može da ima samo zahvalnost, da ne može da ima ljutnju. Pa, apsolutno. Niko nije reagovao od tih autora kao neću da dozvolim, neću da vam dam da obradite. Pogotovo kad su čuli neke prve taktove, ja sam morao da šaljem to. Ima tu Jelena Tomašić peva pesmu Bijelog dugmeta Bitanga i princeza, koja zvuči onako meni stvarno osvežavajuće i drugačije. Jer ja sam to tako nekako zamislio da to sad malo izvedem iz onog kada je snimljena već pesma Bitanga princeza na novu godina. A i tad je bila inovativna za to vreme. Tako je, tako je, tako je. Ali smo pratili tad svetsku scenu, to moram da kažem. I ja često volim da naglasim da smo mi ličili na svet poslednji put kada je onaj film Ljubav i moda. Aha. Meni je to potpuno, ugasiš ton. I gledamo. Mogu da govore
na engleskom i bez problema da kažeš jeste ovo neki svetski film. Razumeš poruku. Hollywoodski produkcija, to je to vreme, to je to. Ta estetika. Tako je, apsolutno. Oblasti kojima se vi bavite jesu takve, dakle šalju jednu poruku koja je nesvesna. Jel, kroz muziku mi uzimamo nešto za dušu, mi ni ne znamo koliko to i na koji način oplemenjuje. Isto tako moda, ali moda sada ima i tu drugu dimenziju, tu jednu diktatorsku, jel, pomalo, koja je i vas koji kreirate i koji radite, a i ove koji su konzumeri, jel, koji kupuju modu, nekako dovodi u situaciju da budemo ono što nismo. I dok nas muzika vraća sebi, čini nam se da nas moda otuđuje. Igore, je li to možda jedna od najtežih borbi danas na modnom tržištu? Ja mislim da jeste, ali to je stvar tog globalnog, ja to stalno govorim. To je globalna pojava mode. Moda je kao što sad pričamo o ljubavi, moda i tom periodu kad je to jako ličilo na svet, kad smo mi u pitanju, moda kod nas je ličila jako dugo na svet, ne samo tad, nego praktično do nekih 80-ih godina prošlog veka. Mi smo dekonstrukciju mode u svetskom smislu doživjeli kao dekonstrukciju našeg društva, nažalost, jer su se dešavale te stvari koje su se dešavale na našoj teritoriji. Mi smo izgubili tu vrstu nekog modnog identiteta i naših velikih imena, koja isto tako, što nije lepo, zaboravljamo i ne pridajemo im dovoljno pažnje. Ovo što je ideja da se pesma stavi u novo ruho, što je meni jako zanimljivo iz modnog nivoa, to bi se u našem svetu nazvalo reinvencijom i to se dešava i u modi, ta vrsta reinventovanja nečega što je već urađeno ranije. Lepo zvuči to reinventovanje, često se koristi u javnosti, reciklira se moda, to je možda malo naopaki. Reciklira nije tačan etimološki izraz, reciklirati je nešto drugo, reinventovati mislim da je prihvatljiviji i bolji. I tačnije. Pa tačnije, da, jer prosto se nešto ponovo izmisli u nekoj široj metafori. Ali je ta tema mode kao diktatora. Postoji još jedna divna teorija da moda prezire prošlost i obožava budućnost. I ona u toj svojoj priči stalno diktira šta je to ta budućnost. Međutim, to je više nekako počelo da bude fenomen u kolokvijalnom smislu, u opštem mišljenju o modi. Ali moda je uvek bila stil i ako tog stila ima, ona će uvek da pobedi taj trenutni trend. Nije modni to imperativ, kako mi to zovemo. Jer mi nemamo više modnog imperativa. Ja kažem, ne možemo više govoriti o trendovima kao 80-ih godina. Znači, ne možemo govoriti sad je popularna žuta. Neretko ja dobijem pitanje koja je boja popularna. Ja ne znam odgovor na to pitanje. Učio sam iz dve knjige, zbunio sam se, ne znam. A zavisi koja boja ti dobro stoji. Ali upravo se o tome radi. E sad, mi jesmo negde u problemu sa tim diktatima, ali pre svega smo u problemu onome što zovu window shopping ili takozvano to kupovina iz izloga, koja se dešava tako što se izgubi taj neki lični identitet, nego se gleda taj identitet izloga u poslednje vreme, a taj izlog je Instagram, taj izlog je i neki Facebook. Sve je postalo. Javna ličnost u nekom modelu je izlog, bez obzira šta je na njoj. To nije samo taj klasičan stakleni izlog koji je imao interakciju nekada i da se uđe pa se otkrije nešto drugo. Mi smo nekako od uvek učili su nas, ba tako da razmišljamo da smo jedni drugima ogledalo, da se u očima nama bliskih ljudi i oni do kojih nam je stalo ogledamo i da vidimo neki naš uspeh. Sada se to radi na tom globalnom tržištu društvenih mreža i verovatno je mnogo teže naći sebe. Dakle, ona priča na početku, da li smo izgubili ideje ili smo izgubili identitet, možda jeste neko pitanje koje možemo da ispostavimo i sada, ali će pre nego što počnemo da odgovaramo i na to, da zamolim naše kolege iz režije da nam daju tvoju poslednju reviju, da vidimo kako se ti boriš sa tim. To je revija Avenue Foch, koja je održana u Hyattu. Bio je veliki broj interesantnih modela i vratilo se nešto ženstveno što kao da je ukinuto, a ne znamo zašto. Ideja je ponikla u stvari iz te francuske priče koja je meni uvek nekako inspiracija. Ove godine je tema Dalida, žena koja se obeležava u Francuskoj, njen jubilej. Igrao sam se sa tom temom da, eto, u toj dozvoli da se igramo. Igrali smo se do kraja od jednog dela kolekcije koji je, da kažem,
nešto mirniji do onog razvoja koji smo na kraju došli do tih gala haljina, koje su večernje haljine i koje u svojoj estetici naravno imaju ono što gala haljina treba da ima. Crvena boja je boja ljubavi pre svega, boja koja je boja strasti, boja pasije, boja posvećenosti. I crvena boja je negde vezana za Francusku kao jedna od boja njihove zastave. Crveno je lepo da ostane uspomeni, jer mi smo skloni Srbi da kažemo crveno na radost. Nije se Igor ni okrenuo da pogleda ovo. Jel voliš da gledaš šta si uradio? Voliš da se osvrneš iza sebe? Volim da se osvrnem, ali nije mi to nekako najzabavniji deo. Ti si kao moda, gledaš u budućnost. Ja gledam. Prošlost te ne zanima. Da, da. Gledam obično da vidim u čemu treba da budemo bolji. Mi svi. Ili ti? Ja kad kažem mi svi oni koji čine atelje, jer ja uvek govorim da je izuzetno važno biti lanac u svemu. Dok god smo ti kao samostalni i nezavisni, ne možemo mnogo toga da realizujemo. Mislim da danas u bilo kom smislu moramo da imamo više ljudskosti i čovečnosti generalno. Dakle, da poštujemo tuđe identitete, ono što smo malo pre rekli, da se malo ogledamo. To poštovanje tuđih identiteta zahteva i malo hrabrosti i odnosa prema sebi. Malo pre ovo Željko što je pominjao tu želju da obradi, odnosno da novo ruho nekim pesmama koje već postoje, to je već jedno priznanje sopstvenog identiteta. Dakle, da ne ulaziš u onaj klinč da li će neko da misli ovo ili ono, da znaš sigurno šta želiš. I to se desi posle nekog ostvarenja u karijeri. Dakle, ti si svoj identitet negde uspeo da provučeš kroz ono što radiš. Jesi imao u nekom trenutku krizu identiteta dok si stvarao? Koliko godina već na sceni? Pa jako dugo. Na početku je to kod mene išlo onako vrlo neshvaćeno. To je zato što ja znam u tom procesu muzičkog stvaranja kako stvari funkcionišu. Ja sam imao tu, nazovi sreću ili nesreću, da sarađujem na samom početku sa Vladimirom Georgijevim. Mi smo drugari odavno iz kafane. Obojica smo nastupali po klubovima i tako dalje, terasama. I nekako u isto vreme smo započeli svoje karijere. S tim što je Vlado imao svoj studio i tako dalje, ja sam kod njega došao kao kod kompozitora i producenta, ne kao kod pevača. I u početku ja sam se trudio... Pa jeste, mi smo se našli oko muzike i to je naša nit. Mi smo potpuno drugačije osobe, on i ja, u svakom smislu. Ali nas je muzika i to koju muziku voli on, kako to zvuči kada on to napravi aranžman. Mene je to privuklo. U tom momentu nisam video ni jednog tog čoveka iz studija sa kojim bih sarađivao. Da bolje odražava ono što ti hoćeš. Tako je. I to je bilo u početku onako vrlo, vrlo neshvaćeno. Ja sam dobio jako loše komentare i onda se malo to i malo sam sačekao i na svoj album i na sve to. Jako Vlado tad nije radio autorske pesme nikome, a radio aranžmane i tako dalje. Nije se bavio tim komponovanjem pesama i mislim da sam možda jedini kome je uradio i Žena kao ti. Pratiš me u stopu i nisam odjučio, dakle, samo ove tri kompozicije. Ali u tom momentu je on gradio i svoj stil muzički. A ti svoj. Pa da, ali je bilo pogodno. Nisam ni ja znao da će on toliko, kako bih rekao, da počne u isto vreme da snima i da gradi svoju karijeru. I onda je to bilo malo, kako bih rekao, kopija Vlade Georgijeva i tako. Nisam ja, kako bih rekao... Jeste, sećamo se da to su ljudi umeli da ti spravo. Zaboravili smo već, Igor, i ja se sad prisećam. Podno stoički, nisam mogo da objašnjam da ja sam došao kod čovjeka koji je producent, od svakog ima svoj autorski pečat, ne mogu ja to da menjam. To što smo obojica pili mnogo gaziranog soka, pa imamo promukli glas, ja šta da radim? Vlada je nastavio da neguje to, a ti kako znam nisi. I ja sam shvatio tada da ja moram nekako da se pomerim od toga, zato što to je, kako bih rekao, jako ja to volim i cenim tu muziku koju on stvara, da moram da samostalno počnem da tražim sebe i
Ja sam iz nužde postao autor. Sad sam baš pomislila, dakle, ta teška situacija, te okolnosti koje su te zapravo sapele u jednom trenutku su te i otvorile. Da, pomoglo mi mnogo. Zato sam rekao da li sam imao sreću ili nesreću. Znači, ja ništa ne bih menjao. I sada kad bi morao da se vrati na početak, ništa od svega toga što mi se dešavalo i ružnih stvari i lepih stvari i tako dalje, mislim da je to jako dobro bilo za mene i da sam morao da prođem jedan određeni put, ne bi li mogao da sazrim kao autor, kao pevač, kao neko ko zna šta hoće. I to mi je puno pomoglo da stvaramo muziku. Da, ta svoju statu, zato sam malo pripomenula hrabrost. Učinilo mi se da to kad preuzme čovek da radi na tuđim pesmama, na načinu kako će se one tretirati u medijima. Mi znamo da je danas moć konvencionalnih medija, iako su do pre neku godinu govorili da će gotovo biti ugašeni, neuticajni, opet se prema istraživanjima pokazala u našoj zemlji izuzetno velika. Dakle, ono što gledate, poštovani gledalci, preko televizije i dalje, verujte, najznačajnije i najviše utiče na vas, tako kažu istraživači. Sad, ako pričamo o tome kada je posegnuti za tuđom idejom, jesi dolazio nekad u situaciju da ti se nešto dopadne, a da svesno nećeš? Da kažeš ne, jednostavno neka ostane to tako. Pričamo o onome što si ti radio, dakle ne ovo što radiš poslovno za show program. Imam ja vrlo, kako bih rekao, čudne odluke i na trenutak mojim saradnicima neshvatljive. I odbio sam dosta veoma na prvu ruku onako možda dobrih stvari koje bi meni možda mnogo doprinele, ali onda bih ja izgubio taj svoj integritet i tu samostalnost, a to je jedino što je meni preostalo ja sam javna ličnost, nemam taj, mislim, ne mogu ništa da sakrijem, to je što je, ja sam svoju slobodu izgubio. Ali to mi je jedina sloboda koja mi je ostala da ja odlučujem šta želim da radim, šta ne želim da radim. To je onaj teži put koji čovjek bira. Da. I ja mislim da je to na duge staze mnogo bolje, kvalitetnije. Nekako gledam na svoju karijeru koja već godinama onako ide uzlaznom putanjom, polako, ali onako kako ja smatram da treba i kako ja mislim da je dobro. Pre svega zato što jako poštujem ovaj moj poziv i nikada se ne bih kockao sa tim. Mislim, ne znam kako stavim, ne bi rizikovao svoj poziv zato što želim da se bavim ovim poslom. Ja često kažem kad mi osedi kosa i tako dalje, kad ostarim, ja želim da ostarim uz muziku i uz ono što radim. I da ostane dostojanstveno, jako je važno. I da iza mene ostanu neke pesme koje možda sad, kako bih rekao, ih neko ne shvata i tako dalje. Možda nekome nisu dovoljno dobre. Ali ja mislim da vreme uvijek pokaže, pa kao sad neka pesma je bila prošla onako, pa se onda posle 5 godina shvatimo kako je to stvarno jedna jako dobra pesma i veliki hit. A skoro se meni dogodilo, sad ću ti to iskreno priznati, nije nikakvo laskanje što je Željko tu u studiju. Nova pesma ti je izašla, njom ćemo da završimo ovu emisiju, zove se Nov Pasaran. Ja sam je onako odvrnula, a onda sam našla pesmu iz 2014. godine za koju sam u trenutku pomislila da je nova. To hoću ti kažem. Dakle, vreme testira ono što vi radite. Apsolutno. I tu se vidi, dakle, da li neka stvar živi. 2014. je bila pre samo 3-4 godine. Ali brza proizvodnja neke stvari ostavlja u prošlosti i stalno se traži nešto novo. Ti to ne daš, ne dozvoljavaš. Pa ja se borim koliko mogu. To je jako teško. Jako je teško u današnje vreme. Ja imam spreman novi album, većinu pesama. I nisam siguran da li bih izdao sada klasično album i tako dalje. Pesma po pesmu. Zato što, nažalost, sam izgubio tu bitku. Ne rat, ali bitku sam izgubio. Prošle godine su mi bili onako zadnji trzaj i insistirao sam na tome da izdam album. Zato što je album jedan koncept. I ja to uporno govorim, ali očigledno ne dovoljno glasno. Da me ljudi čuju. A ja sam pretežno jedan nenametljiv čovjek u medijima.
Ti si najenergičniji na sceni. Ali ljudi moraju, da bi mogli da shvate šta ja pevam, šta ja radim to, oni moraju da slušaju ceo koncept. I to je suština priče. Sad sam pomislila, kad si rekao, kad pesmu po pesmu, da razmišljam, Igore, zamisli kad bi ti mogao cele godine model po model. Znači, i moda je koncept. I revija je koncept. Jeste, uvek je koncept, ako je neko etičan do kraja, kao što Željko priča, to je stvar etike profesionalne. Da ako se radi nešto, onda se radi apsolutno do kraja i sa svim onim elementima koji su potrebni da bi se zatvorila ta priča. Jer pored koncepta tu je i atmosfera. To su ta dva bitna začina koja ako ne postoje, onda kopije ostaju samo kopije, a originali su uvek originali. A šta ti zameraš modnoj sceni, ako možemo tako da kažem? Ali ono dobronamerno, jer ti si nekako i roditelj i dete ovog našeg modnog tržišta. Ali uspeo si da se malo odmakneš. Nekako kad kažemo Igor Todorović, to je nekako siva modna eminencija. Pa jeste tako. I sećam se, recimo, davno, kad sam ja počela da radim svoj posao, ti si bio u Kosmopolitanu, u modni urednik, je li tako? Jeste. To je bilo baš davno. Dakle, tvoj put je stvarno išao stepenik po stepenik. I što se tiče uposlenja, i što se tiče obrazovanja. I negde se to skockalo u tom trenutku kad ti želiš da postaneš to što jesi. Dizajner i stilista. Ono što naravno o tebi mnogi ljudi u Srbiji znaju i o čemu se često priča, to je da oblačiš predsednika Srbije, Vučića. I to ti se ovako stavlja kao jedan od onih pluseva u CV-u, zbog čega bi, ko zna, možda mogao da dobiješ zahtev da oblačiš i nekog svetskog političara. Ako ih nije bilo već do sada. Pa, ja mislim da je veoma važno da čovek ide korak po korak. Umetničkim rečnikom rečeno, praviti koncept, konceptualnu umetnost zahteva da vi znate da nacrtate crtež u ugljenu. Ako ne znate da nacrtate to, a skočite u konceptualu, onda to ne izgleda nikad dobro. Mislim da generalno ako radite svoj posao odgovorno i radite ga na način koji je posvećenje, strast i volja za tim koja je stalna, onda to izgleda kako treba. Mnogo smo često svedoci samo manifestacionog. Znači, živimo inače u jednom manifestacionom svetu, bez obzira što su naši pozivi vrlo manifestacioni u različitim kontekstima, ali manifestacioni. Ali oni dolaze iz najdubljih. Oni dolaze iz suštine autorstva, iz suštine potrebe da se nešto pokaže, iz suštine želje da se napravi jedan korak više. Baviti se onim što sam ja imao privilegiju da prođem i medije, da prođem puno toga, da se bavim i brendom obuće Joshua. Znači, ja imam, ako bi se gledao moj CV, ja imam 150 godina. Ali ako... Takva je ova zemlja. Pa, to je tako. Ali ja sam svoju vokaciju i svoje školovanje u Italiji prosto želeo da nadogradim i onim realnim dešavanjima ovde, svim onim sa čim sam se ja suočio. Možda je to moja, kako da kažem, i privilegija da znam gde je rampa. Ja sam vrlo formalan čovek, ja ne volim preskakanje preko te rampe i ne razumem ta preskakanja, čak i smatram nepristojnim, ali generalno u modi je to moja igraonica da ja tu rampu preskočim. Ja kao ja ne mislim da ću to sebi dozvoliti, ili se bar nadam da neću. Lepo, sad si došla do onog dela koji je uvek zanimljiv za razgovor, to je umetnik i delo. Gde je delo, a gde je umetnik, koliko paralela često vučemo izjednačavajući one koji nešto stvaraju sa onim što su stvorili, zapravo u okvirima jednog formalnog čoveka koji je izuzetno decentan, takva raskoš izađe na scenu. Je li to znači da te inspiriše ta scena kao scena, posao kao posao, modeli koji će to nositi ili budućnost koja sa tim dolazi? Šta te tu najviše? Mene može da inspiriše, evo, ta poslednja kolekcija inspirisana Dalidom, ženom koja je šansonjerka, za koju Željko sigurno zna, Žesvima Lad, njena čuvena pesma i tako dalje. Ona je slavljena ove godine u Francuskoj i meni je to bila ideja da se prosto vrati u te 80. godine. 80. godine, ako ste učeni o temi 80. nose sa sobom u našem poslu puno tih šljokica, puno tih izreza, puno onog nečeg što je viđeno na reviji. Dakle, ja odgovaram na temu koju sam sebi postavim. A pošto verujem da se, i tako sam i vaspitan, ili se radi, ili se ne radi, ja negde onda prosto radim. Dakle, trudim se da to uradim do kraja.
preispitivanje da li je to dobro ili loše. Ostavljam na kraju i konzumentu, jer uvek autor zna šta nije valjalo, šta je moglo da bude bolje i na tome radi da to popravi. Evo da kažem šta autor radi. Autor sprovodi neku ideju koja se bazično javlja iz te suštine, iz potrebe da se nešto dogodi. Šta su u muzici, Željko, kod tebe ove šljokice i ove perlice i te... No, šta je to? Koji su to ukrasi kad ti osjetiš da se nešto sa pesmom dogodilo drugačije? Ili se to dogodi kod publike pa ti tek onda kažeš vidi, ovo nisam do sada primetio? Ne, ima. Ja često kažem da kod mene postoji najveća radost je zapravo kada mi se desi pesma. I ja baš zato i upotrebljavam taj izraz, zato što ja nikada nisam seo za klavir sa namerom da napravim pesmu. Da napravim. I moja polazna tačka je da se muzika ne pravi. Nego se događa. Tako je. Znači, svaki put me je neka od ovih pesama koje vi svi slušate, i najmanji, i na pola metra, ovaj novi album, Lozinka zra i tako da, ili probudila u sred noći, ili me zatekla negde u kolima i samo je krenula da mi peva ta svira melodija i imam pored sebe onaj telefon gde sam ja to sve beležio, pevao na na-na-na, ni na-na sa polu tekstu. Ti napisao tekst za Kad i kad? Ne, nisam ja pisao tekst, ali ja sam sa Maretom partner u studiju i mnogo smo vremena proveli popularno, da kažem, brainstormovali o tome kako to sad treba, šta pa li jeste. Pa moram da upotrebim taj izraz, već je to ušlo kod nas, nažalost, ja se borim, ali kad se ide sa nekim... Ja verujem da je Vuk Karadžić živ da bi oni tu reč upisao kao autentično. I mislim da je zato taj album nekako proizvoda, ja se ne trudim, ja sam malo tekstova napisao za sebe. Ne znam, Želja moja jedina za uvek i tako. To su neke pesme koje sam ja... Te neke tek tako pesme. No pa saran, tu sam učestvovao. Jeste, ali ja retko kad pišem. Znači, to mora stvarno nešto da mi se desi i da me pogodi. Nisam toliko vešt sa stihovima koliko sa muzikom. Sa muzikom, da. I onda ja volim da prepustim, kako bih rekao, ljudima koji bolje to rade od mene. Zato što je na kraju opet to za moju dobrobit. I mislim da smo uspeli da približimo da te pesme imaju nekako i moj pečat. Ja volim za tu pesmu Kad i kada, volim da kažem kad nešto neće se desiti, ma ajde kad i kada to, desit će se kad i kada. I Mare me stalno zezo na tu temu i kaže napravit ćemo mi pesmu Kad i kada. I desit će, ja kajem, slušaj ovu melodiju, ja nešto. On kaže, evo ti je pesma Kad i kada, čitaj nikada. To je tvoja pesma, na primer tekst. Sjajna pesma. Tako da, to je bila jedna radost velika stvaranja u studiju, a posle toga dolazi ta radost kad ja izađem na koncert i počnem da pevam, eto tu, Želja moja jedina ili bilo koju pesmu, i počnem samo prva dva stiha i ne pevam celu pesmu. I tako je uglavnom na koncertima za 15-ak mojih pesama skromnih. Moram da ti kažem da to jeste ono što je u stvari u čitavoj ovoj priči meni važno da naši gledalci sada prepoznaju. Mi smo počeli da pričamo o obredama i originalima, o autentičnosti i o krađama, o plagijatima. I nekako smo došli do toga koliko je lepo i plemenito razvijati svoju ideju. I mislim da je ovaj naš put je takođe put koji se dogodio. Tako, ja moram samo da kažem, izvini, možda nije tema i da li se uklapa i tako dalje. Meni jako smeta ogroman uvoz muzike i to prvenstveno iz Grčke. To mi jako smeta zato što to je već sad legalno, potpisuju se autori grčki i tako dalje. Mislim da pravimo jednu kulturološku ogromnu grešku, katastrofalnu, koja će se odraziti u narednom periodu, narednih godina i tako dalje. Mislim da to baš nije dobro da se pamtite ove reči i stvari uvoze. Ja obožavam grčku muziku u Grčkoj na grčkom. Ja shvatila sam, nije to. Šta se uvodi najviše, uvozi najviše kada je moda u pitanju i šta kad prepoznaš svoj rukopis na nekom drugom? Ja ne mogu da promenim tu vrstu uticaja sad mog nekog rukopisa ako do toga dođe. To možda i nije loše. To možda i nije loše. Nedavno sam imao jednu situaciju da mi je jedna naša klijentkinja rekla da su joj provalili u kuću i od sve garderobe odneli naš kaput. Ja kažem, ja sad mogu javno reći da sam ja šaniran, da koristimo te
nove izraze, a kako bih rekao, ja mislim da i u modi postoji upravo ovo što se dešava i u muzici, jako puno uvoza u najširem smislu rečeno, a ono što nam nedostaje i na čemu treba da radimo je na jednoj stvarno fantastičnoj kreativnosti brojnih mojih kolega koji opstaju sve ove godine i koji dokazuju da mi imamo i tekako snage i domišljasnosti da budemo dobra modna priča. I verujem da to jesmo, trajanjem, kako Cane beš ima, ono, biti isti, biti poseban, biti slobodan, biti samo svoj i za jednog i za drugog i za sve nas u svim oblastima. Ovo jeste neka matrica po kojoj bi trebalo da hodamo. Život zapravo nikada nije matrica i to su nam dokazali večeras Igor Todorović i Željko Vasić. I šta da vam kažem, dragi naši osmatrači, no pasaran. Hvala. Hvala vam. Kad jednu ženu voliš i sa njom dišeš dan, ako te prevari, u sve si žene razočaran. Na svaku novu srce vrisne, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran. Pratiš trak, ko robijač sam u begu, ne znam zašto sam ti drag. Ostani za uvek srećna, jer ne zaslužuješ nas, a moja želja je večna, u sebi čujem taj glas. Samo, kad jednu ženu voli, za njom dišeš dan, ako te prevari, u sve si žene razočaran. Na svaku novu srce vrisne, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran. Ta ključ ne otvara, kao vojnik sam na straži, kapiju tuga zatvara. Ostani za uvek srećna, ničija zamena. Stan bez adrese i broja, te nema imena. Samo, kad jednu ženu voli, za njom dišeš dan, ako te prevari, u sve si žene razočaran. Na svaku nogu srce vrisne, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran. Ženu voliš i sa njom dišeš dan.